Ja sam Nemanja Games i nastavljamo moj serijal što se tiče GTA Srbije. Znači, prošla epizoda je bila vezana za automobile, a ova epizoda je vezana za motore. Posle ćemo ići kamioni, onda šta ćemo ići još? Ići ćemo autobusi, onda šta još ima u GTA? Da, ići ćemo kombi i nadam se da će vam se svidio ovaj moj serijal, ovo je druga epizoda. Ovako, postoje razni motori, opa, samo kameru da namestim. Zašto sam ja u mraku, napravio sam malo bolju atmosferu, pošto ja imam LED blic i onda kao malo se bolje vidi sad, nego sa svetlom, žuto svetlo i plavi blic. Meni je to glupo malo, ali dobro, ajde. Ostalo je dosta starih motora. Znači, imate onaj kao bicikla. Zašto ga zovem kao bicikla? Zato što ima žice na točkovima kao bicikla. Ja znam za tri motora. Taj, znam za cross i znam za onaj brzi motor, najbrži u celoj igrici. Njemu su promenili teksturu malo, ali dobro. Znači, nisu brzinu menjali, iste brzine, a sve isto ostalo. Po meni, najbolji je cross, najgori je najbrži motor u igrici, a osrednji je ovaj, što je ostao stari. Zašto? Zato što crossić nije pretjerano brz, mislim nije pretjerano brz. Brz je on, ali nije brz kao najbrži motor. Najbrži motor nema toliko funkciju volana. Ja kad mu savijem pun volan, on ne može da uđe u krivinu. I udarim u neku banderu ili drvo i polomim se i umre. Zato ja ne volim taj brzi motor, jer on tokom brzine ne može da savije lepo volan. Na cross ne ide nešto pretjerano brzo, lako se nalazi i dovoljno je brz za moje potrebe. Onda ovaj, ovaj što sam rekao da je srednji što je ostao, on je srednji samo zbog brzine, on je dobar kao i cross, jedino je sporiji od crossa, jedino bi ga zato stavio na to mesto. Inače, dobri su. E sad idemo na Q-bike, što bi značilo quad. Quad je dobar. E sad, šta ja nisam provalio kod quada, što je vezano? Što mi je jako čudno, mislim, tolike godine igram, znači igram dve godine skoro ovu igricu i nisam provalio da kvad može da se digne na dva zadnja točka, zamislite vi to. I još, pritom ne može da se prevrne dok ga vozite na zadnju točku, ima lema branike metalne i on grebe te branike i ne može da se prevrnete. Što je ono odlično od Rockstara, bravo Rockstar što ste to napravili. I meni se to iskreno jako sviđa. Da, ja sam uzeo jedan cheat u GTA San Andreas da sam prešao kao sve misije. Mislim, to ne dođe kao cheat, to dođe nešto kao, pa dobro, ajde, nazovimo ga cheat. Ja sam ubacio u jedan folder zadnju misiju kao da sam rešio sve misije i sad imam ženu. Što je odlično, Rockstar je napravio da možete da imate ženu u GTA San Andreas, koja pritom može i da puca. Znači, ja pošto redovno prolazim pored onih balasa, to jest partizanovaca koji me stalno pucaju, ja sam bio danas, ja danas vozim ženu sa sobom u kolima i prolazimo pored partizanovaca i oni pucaju u moj auto i žena jednostavno vadi pušku, izlazi kroz prozor i popne se bukvalno na vrata i stoji i puca te. Kogod me puca i kogod me udari sa kolima, onaj puca. Što je ono odlično kad idemo negde u misiju, recimo povedem ženu i ona me puca i ona puca te neke neprijatelje. I što je još čudnije, možete da vozite avion sa ženom, što mi je jako, jako čudno, ali dobro. I što je još bolje, recimo evo danas mi se zapalio auto GTA San Andreas, zato što sam vozio onu kršinu od Audija. I mi prolazimo
I prevrne se meni auto i počne auto da gori. Ja izlećem iz kola i trčim, a žena ostane kod kola, ne ume da se skloni i auto eksplodira i samo izleti krv iz žene, ali žena ostaje živa. Znači, pucao sam ženu u glavu, probao sam svašta da je ubijem, ali ne možete ubiti ženu u GTA San Andreas. Da li je to realno? Rockstar, GTA San Andreas, po meni najbolja igrica, podjednako dobra kao GTA 5, Vice City, baš nešto i ne volim, ali dobro. Ništa, to bi bilo to što se tiče ove epizode. Sledeća epizoda je vezana za kamione i vidjet ćemo autobuse i to je bilo to i ćaos!